Marija Ranđelović je direktor Doma učenika srednjih škola u Nišu. Važi za strogog direktora, principijelnog i sa stavom, a takvi baš i nisu omiljeni kod ljudi drugačijeg kova. To se može biti ne prosto postavljanjem na mesto direktora, već izgradnjom sopstvene ličnosti kroz mnoge druge vidove iskazivanja. Jesmo li se ikada zapitali kako se to postaje direktor? I je li dovoljno samo sesti u fotelju i reći od danas sam direktor? Mene večeras ne zanimaš kao direktor, nego kao mnogo toga drugog što ti jesi u životu. Od čega da počnemo? Da počnemo od ovih knjiga. Kada je Marija počela da se bavi time? Ne može se reći da sam ja pisac, ali ono što sam radila kroz svoju struku, ja sam i objavljivala, pa ima, ne znam, autor sam možda 5 knjiga, urednik 2, koautor, tako, ima, mislim, ali sve su nevezane za moju struku i u tom smislu nisam pisac, ali jesam na neki način stvarovac. Tatin gen je uzrokovao sve ovo što si napisala, a ja bih rekla da je mamin gen uticao na humanitarni rad kojim se takođe baviš. Tako je, samo što ja nju u tome ne mogu stići nikada, jer je ona zaista u tom smislu neprikosnovena i to je nešto što je i deo njene ličnosti i deo njenog obrazovanja i uopšte neki njen hromozom koji ona nosi, ta njena subtilnost i uopšte potreba da pomaže drugim ljudima na pravi način. Ona prosto prepoznaje šta ljudima nedostaje, ume da im priđe bolje nego ja i da im na neki način malo ulije više nade u to da reše svoje probleme. Ja sam od majke nasledila upornost, to je potpuno sigurno, i zaista da te neke svoje snove ocenjam do kraja i da ih realizujem. To je nešto što je njeno u meni. Koji je to humanitarni rad kojim si ti baviš? Šta je to što si ti u proteklom periodu radila i ostalo je u sećanju? Ostalo je u sećanju, nažalost, jedno teško vreme po Srbiju, a to je 99. godine i vreme bombardovanja. Ja moram da kažem da ja sam to vreme provela veoma kreativno, iako je ono bilo veoma strašno po sve nas, i po mališane, i po ljude, i po narod. Ja sam ga provela tako što sam iz večeri u veče sa jednom grupom mladih ljudi, entuzijasta i stvaraoca, išla od skloništa do skloništa i radila predstave sa različitim lutkama koje smo same pravili kako bi potpunili neko njihovo vreme u tim skloništima tih 70 i nešto dana. I zaista su iz tog perioda ostala i mnoga prijateljstva. I dan danas sam u kontaktu sa tim ljudima i zaista onako imam neke lepe uspomene s tog vremena i ljudi su mi se odužili na lep način u tom smislu, da mi se dan danas javljaju da pamte to neko vreme. To je nešto što bih onako, bilo je puno toga, ali to je zaista bilo na teško vreme da vi pobedite i strah koji je bio svima nama i da eto date neki doprinos da prosto to neko vreme upotpunite ljudima na neki drugi način. Nećeš mi zameriti, ali ja tebe pamtim kao političara, mladog socijalistu i čoveka koji je ostao na toj liniji dosledan možda više nego bilo ko. To je deo mog identiteta i nešto što je neraskidivo u tom smislu i neodvojivo od moje suštine. Ja volim politiku, za mene je politika kreativna delatnost, značajna veština. Ja sam imala mnogo benefita od toga, ne u smislu onom koji danas ljudi misle da treba da imaju od politike. Ja sam prosto kroz politiku sazrevala. Ono što mi je politika dala i što mi je nemoguće oduzeti, to je jedan nivo samopouzdanja koji vam je potreban da budete i rukovodilac u današnje vreme i da budete sve ono što želite da budete na jedan drugačiji način, da se lakše nosite sa problemima, da lakše prilazite, znači možda nekim teškim situacijama u životu, da brže dolazite do rešenja, da vam pomaže u logiciranju, da vam pomaže u komunikaciji, da na neki način znate i prepoznate možda i neku opasnu situaciju, da je izbegnete, da sve to politika onako daje čoveku. Naravno, politika nosi i teške situacije, potpuno nemilosrdne, iz kojih kad izađete ponovo se osjećate dobro. I ja prosto mislim da potpuno je nemoguće. Ja danas se ne bavim politikom skoro ni na jedan način, suštinski način na koji se ljudi bave. Tako vi danas imate ljude koji kažu sebe su političari. Ja to ne mogu da kažem, ali sam ja neko ko
kako bih rekla, u svoje slobodno vreme. Potpuno prati rad parlamenta i lokalnog i republičkog. Onako, mislim, kad znam da je sednica, prosto mi ruka ide ka TV ekranu da ja to pratim. Trudit ću se da moje poslednje pitanje ne zvuči glupo, a želim da dobijem odgovor. U koju vrstu žena ti sebe svrstavaš? Uspešna si, a ipak još uvijek živimo u društvu muškaraca. Gde ti spadaš? Koja je to vrsta žena? Svako ko je uspešan, ko ima ideju, ima pravo da to i ostvaruje. Ja ne znam, znači kad se čak govori o rodnoj ravnopravnosti, meni malo ta tema nekako smeta. Jesi li direktorica ili direktor? Direktor. Marija je dakle direktor, ne direktorica. A to je postala snagom ne svojih mišića, već uma i sposobnosti koju kao čovek bilo kog pola poseduje. Pogledano iz našeg drugog ugla, čini nam se, titula joj dobro stoji.